Na Staropazovačkoj zelenoj pijaci ovih dana tezge su prepune svežeg sezonskog voća i povrća. Šta Staropazovčani najčešće pazare? Paradajz, papriku, krompir, po sve što mi zatreba, ne znam. Da kažete, kakve su cene? Cene su, boga mi, skupe. Ima svega, paradajza, paprike, kupusa, krompira, svega. Zašto je najveće interesovanje? Pa nema nešto. Nema nekog interesovanja. Malo ljute papričice, malo ćemo i paradajza, malo ćemo paštelata, svega pomakiće. Jako puno prodajemo paradajza, jako je ukusan, tako da ljudi se vraćaju, dolaze i to najviše se toga uzima. Prodaja voća ide bolje. Građani najviše kupuju kajsije, čija cena iznosi od 40 dinara za one opale, ali i do 120 dinara za sveže. Breskve su sada najlepše, a možete ih kupiti za 50 dinara po kilogramu, dok nektarine koštaju 120. Prodavci na zelenoj pijaci nude i domaći paradajz za 80 i 130 dinara, crni luk za 80, koliko koštaju i sveži krastavci. Ipak paprika ima najpapreniju cenu, slažu se i prodavci i kupci. Ove godine je slabije rodila, ali je kvalitet bolji. 100 dinara je babura, 150 šilja. Kako je potražnja? Pa onako. Ništa posebno, ali solidno ide. Nije baš da ne ide, kako kažu, da je jako skupo i da se ne može kupiti, ali ide. Kome treba kupi. Ono crvenu još za pečenje nema? Nema, ona je skupa. Ona je, jeste, ona je trenutno skupa i zato i ne donosimo da se prodaje. Ali uskoro će krenuti, znači za jedno 7 dana bi trebalo da joj padne cena i da bude pristupačna da je mogu svi kupiti. Na Staropazovačkoj pijaci, pored voća i povrća, možete na primjer pronaći i domaće kolače, suhomesnate proizvode, cveće, pa i komadni nameštaj.